Poznati folker Radiša Trajković Đani i njegova supruga Slađa proslavili su punoletstvo svoje ćerke Sofije. Đanijeva i Slađina naslednica stala je ispred okupljenih medijskih ekipa, te tom prilikom otkrila da je od mame i tate dobila stan u Beogradu na vodi, najluksuznijem delu Beograda, i to tik pored roditelja. Pa divno. Bićeš pored mame i tate u zgradi? Naravno. Kako si to protumačila, da te nekada gledaju, da budeš na oku? Sa svega samo stan si dobro, ništa više. Dobro, to si. Zar je malo? Pa ne, nisam to rekla, nego ne volim ja da pričam. Uopšte, pretvarno. Ali sam ti Ja sam bila više ili što? A, mogu. A da li si ti učestvovala u odabiru stana, u odabiru stvari koje će se naći koje nekakve? Naravno da nije, tata. Nisam, samo je kupim stan, ja ću posle njega opremiti. Đani ističe da je Sofija njegova mezimica. Pa super, ona, stvarno, kakva su djeca, ona je, ona kod je guška, nije ženska, da je bilo ono, oko nas je stano i da spremi kafice, sve ono, kao prava domaćica mala. Šta si se trudio da nasledi od tebe? Da bude dobro na mene, da bude dobar čovjek, kao što ja sam na mene, na majku, da bude dobar čovjek, to mi je najbitnije, da bude normalno. I vas pitamo, ništa više. Ne pamtite vas dvoje vaše punoletstvo, vaše same si rađene? Ja sam bila na njegovom punoletstvu. Ja sam možda dobio batir za punoletstvo, ne sećam se. Kako je to moguće? Pa eto, moguće, sve je moguće. Wow. I kako je to bilo, Fađa, da ti na mene? Prelepo. Evo vidite kako se završilo, 28. godina smo zajedno. Eto se tada družili, da je dobro. Da, da. Ne znam, smo se ljubili kod bebe u sobi. Kod babe, baba je glavna. Za sam kraj Đani je istakao da će zapevati, a kada je reč o tome koga su od kolega zvali na Sofijino punoletstvo, rekao je da su mnogi pozvani, ali da koga ceni, pojavit će se na istom.